Dobra organizacija je pola posla. Zato kod pripreme ovakvog kolača sve sastojke unapred pripremite i prvo pripremajte one delove kolača koji moraju da se hlade. U jednu šerpu stavljamo 150 grama margarina ili maslaca, dodajemo 200 grama kristal šećera, 200 ml vode i 100 grama crne čokolade. I sad sve to nosimo na vatru. Ostavimo sve na srednjoj vatri kako bi se otopilo i povezalo. Kada se sve otopilo, a usput je i provrilo, ugasit ćemo vatru, a zatim ćemo dodati 200 grama pečenog mlevenog lešnika i 250 grama mlevenog keksa. Mešat ćemo dok se masa ne sjedini, a zatim ćemo je skinuti sa vatre i ostaviti da se hladi. Ako želite da vam se ova masa još brže ohladi, iz ove šerpe prebacite je u neku drugu posudu. Odmah na vatru stavljamo drugu šerpu, u nju smo stavili 200 grama margarine i maslaca, dodajemo 2 čaše, ovo su od 200 ml šećera, i dodajemo jednu ovu kiselu pavlaku od 400 grama. Ostavljamo na srednjoj vatri da nam se sve otopi i poveže. Dok čekamo da nam se ovde sve otopi i poveže, razmeravamo ostale sastojke. U mikrotalasnoj ću otopiti 100 grama crne čokolade. Kada se sve poveže i polako počne da vri, ugasite vatru i dodate 300 grama mlevenog plazma keksa. Opet sve mešate kako bi se povezalo. Sad kada se sve ovo poveže, ostavit ćemo i ovu masu malo da se prohladi, pa ćemo sa njom mazati oblandu. Sad dok nam se onaj fil za oblandu prohladi, pravit ćemo kokos kolačić. 250 grama mlevenog keksa mešamo sa 120 grama šećera u prahu i jednom kašikom kakaa. Sad sve to promešamo. Kada promešamo, dodajemo onu prethodno otopljenu čokoladu. Ovde imam 100 ml toplog mleka i sada ću otprilike pola usuti, pa ću sve promešati i ako bude bilo potrebe, dolivat ću još po malo mleka. Obično je dovoljno 100 ml mleka, ali to može da vam varira u zavisnosti koliko je keks suv. Masa na kraju izgleda ovako. Za drugi deo ovog kolača 125 grama maslaca mutimo sa 120 grama šećera u prahu. Pošto umutimo, dodajemo 100 grama kokosa i 50 ml mleka. Ukoliko bude bilo potrebe, dodat ćemo još. Ova masa izgleda ovako nešto suvlja i zrnasta, ali to lako rešimo. Stisnemo je ovako rukom i ako ostane ovako kompaktna, spremna je za rad. Radnu površinu pospemo sa malo kokosa i sad na nju stavimo ceo ovaj beli deo. Stavljamo tako da pravimo kobasicu ili neku tanju salamicu. Pospemo i od gore sa malo kokosa kako bismo lakše oblikovali. Sami odaberite koje će biti dužine i debljine. Evo, na primjer, ovako je nekih 40 cm. Uzmemo papir za pečenje, ovako savijemo jednu stranu spram ovog kraja. Zatim drugu stranu savijemo spram ovog. Ovako obeležavamo dužinu sledećeg dela. Koje će debljine biti, morate da procenite sada sami. Treba da ide oko ovog kruga. I sad stavljamo ovaj tamni deo. Ako vam malo fali, jednostavno ovako odsečete višak
Ovde popunite i to je to. I sada stavimo ovu našu kobasičicu. Ovako zamotano nosimo u frižider. Dok smo napravili kokos kolač i ovaj fil za oblande nam se taman prohladio i sad ćemo mi oblande namazati. Slobodno bogato mažite, fila ima dovoljno da popunite svaku ovu kockicu, kvadratić. Zatim preko stavimo neku dasku ili tacnu, blago opterećenje i ostavljamo da se stegne. I ovo nam je ona prva masa koju smo kuvali, još je onako topla, ali možemo u nju da naseckamo 100 grama jafa keksa. Zatim mešamo sve kako bi se sjedinilo. Umjesto jafa keksa možete da stavite i žele bombone ili bananice. U jedan manji pleh, ne veći od 30 puta 20 cm, stavimo papir za pečenje i celu ovu masu sada prebacimo. Pošto poravnamo, ostalo je još da stavimo glazuru. Izaberite da li će biti crna ili bela. Ja ću staviti belo kako bih dobila kontrast. 100 grama bele čokolade otopimo sa 1 kašikom ulja na laganoj vatri. Pošto razvučemo, od gore pospemo sa malo lešnika i ostavljamo u frižider kako bi se sve stegnulo.